Volim da Pa možemo da planiramo svi za to na probi. To je malo sebično. Ti sad animiraš ljude i dogovaraš zato što je tebi Stanija draga, zato što tebe Stanija rade ti leptirići, nemoj to da kriješ. Nije draga, vala sto. Onda je voliš onako kao čoveka. Aj, jes. Ali odakle ti pravo da animiraš ljude da mi sad svima njoj dajemo i gledamo štapiće? Kako to? Da nagovaraš ljude? Ekrem je rekao da mi u stvari svi damo njoj, ne damo štapić, a on će njoj da da. Da ispadne veliki džek, veliki bos, veliki muškarac. I ja tek sada vidim da je Ekrem Jevrić tajno zaljubljen u Staniju. Ti koji je izgubljen gde god Stanija, ti za njom. Pusti je bre ima dečka. I tu sedne pored tebe i ti joj pričaš prazne priče, obećanja. Gdje ja odem za njom? A šta ti možeš njoj da pomogneš, majke ti? Ko nju šiša? A šta ti možeš života? Ma nije tačno. Kako to kad nemaš? Što lažeš sebe i mene? Ja te mogu da joj pomognem, a sve neću. Kako si mogo da joj pomogneš? Sad ću da se otkačim od nje i zdravo. A kako si mogo da joj pomogneš? Mogu sam da dobije velike glasove, zato što je uz mene. Zbog čega? Zato što je uz mene, da. Da dobije ona velike glasove. A ja mislim, ako se Stanija drži tebe, kao što ti nju nagovaraš, brate, Ko ju nagovara? ona će da izgubi. Ja sam danas bila izuzetno iznenađena, zato što sam saznala da je Ekrem naredio Gordani da meni ne da štapić, da bih ja ostala i da ne bi otišla u arenu. A da li on zaista želi ovde da me zadrži ili ne, ja ne znam, pošto on meni onda rekao da hoće meni onda da štapić, a nju je rekao da